Ma ko je moj, jao njene ruke, jao, jao njene ruke. Ja neću da te držim, joko ću da te pustim, uzmi, pojedi mi uši. Ovako je pomer, evo pomerio si mi ruka, evo pomerio si mi ruka. Molim me. Da, oću. Oću, oću. Naravno da će da je stvarno celo, mora da stvarno. Ne, a ja se trudim da ne pipam, jer ti, ja tebe sad ovako, evo ovako, ona kaže, što si mi upatio, a? Znači, ona, ja pazim, ja sve vreme ovako bežim da je ne diram, da je ne diram. Ja znam, svaki detalj pazim. Ja sad razumijem Zolo 100%. A? Ja razumijem sad Zolo 100%. To je isto bilo tako, vriska i dreka i cika. O, ti ko Miljana, ja kažem, imaš, brate, one fore. Ne, ja hoću da me prebiješ, da te diskvalifikuje. Kaže, to mi je cilj, a 5 meseci je, kaže, pred nama vidjet ću. Ali sledeća je sjeto. Kada sinović čuo na Motorola, kaže, ako ne legnete odmah, sad ćemo da palimo svetlo. Ajde, rekao idemo da legnemo zbog svih nas. Pa krenemo da se vređamo, pa je vređa, me je strašan, neće, ne jebe, ne odustaje, ne odustaje. Ne odustaje, pa me vređa, i mama, 3000 puta mi je rekao, mama, tu je mi kuši kurat, mama. Ja sam slab na ljudi. To je stručani balon. Stresan, brate. Tako izgleda. Ne, nego daju neke malo beneficije, onda oni se uzdiju. Teror doživljavam, teror. A tek je krenula, veruj. Ovo je ništa. Njena bahatost je u fazi... Pa ti ne znaš kojim... Bahatost je... Pa ti ne znaš kojim god dečkom da je bila, na primjer, raskine i neće sa njom onoga prati. Oće nam nešta batine, oće to ti pograde. Ja ću tek problem imati na polju. Život. Ja to znam. Ali lepo, zabrana prilaska, brate. Znači, ćao, bra. Ćao. Sad tek imam za zabranu prilaske, sad tek imam, brate, ono. Ide to tvoje mjesto gde bivališ, tako što. Nije mi dobro, majke. Mjesto gde bivališ, jer to te donosi novac, i to da ide. I onda, gura me gura, kaže, i ja pomeram. Aj, sećaš kako si me tuku? I tu se stalna priča što izgovara. Čekaj da sam vidim će ono. Vidi za taj krompir da je donesem. Dobro. Ovo ne da nije normalno, nego je... Pa evo vam, ja sam vam rekao, brate, vidjet ćete sve. 4 meseca što me pljuvala da sam psihopata, evo... Znaš da mi je kopala oči? A znaš ti da mi je kopala oči, čuči, zabada mi prst u oku? Ja se sino smije, ja niš nešto dobacio, ja počeo smije, ja kažem, zar te ne bole ruke? Sad si plakala da se smiješ, pošto treba da ga... Polesnik. Majku ti jebem. Prijema nas dvije, ja sam... Majku ti jebem šta ja doživljavam. Ajde, bre. Veo me te, bre, ono.